Posle toga Gospodnja reč je došla Avramu u jednoj viziji. Ne boj se, Avrame, ja sam tvoj štit, tvoja će nagrada biti vrlo velika. Na to Avram reče, Gospode Bože, šta ćeš mi dati kad nemam dece i kad će moj dom pripasti Elejezeru, čoveku iz Damaska? Avram još reče, gle, nisi mi dao potomstvo, pa će moj naslednik biti sluga rođen u mom domu. Ali tada mu se Gospod opet obratio rečima, taj čovek neće biti tvoj naslednik, nego će ti naslednik biti tvoj potomak. Tada ga je izveo napolje i rekao, pogledaj nebesa i prebroj zvezde ako ih možeš prebrojati. Zatim reče, toliko će biti tvog potomstva. I on je verovao Gospodu i on ga je zbog toga smatrao pravednim. Tada mu reče, ja sam Gospod koji te je izveo iz Ura Haldejskog da ti da ovu zemlju da je zauzmeš. A Avram na to reče, Gospode Bože, po čemu ću znati da ću je zauzeti? A on mu odgovori, donesi mi junicu od 3 godine, kozu od 3 godine, ovna od 3 godine, grlicu i mladog goluba. Avram je sve to uzeo, isekao napola i sve polovine stavio jednu naspram druge, ali ptice nije isekao. Ptice grabljivice počele su da sleću na zaklane životinje, a Avram ih je rasterivao. Kad je sunce zalazilo, Avram je zaspao dubokim snom i gle, na njega se spustila strašna i velika tama. Tada Bog reče Avramu, znaj da će tvoji potomci sigurno biti stranci u tuđoj zemlji i morat će da služe drugima, a oni će ih tlačiti 400 godina. A ja ću suditi narodu kome će oni služiti, a zatim će izaći s velikim blagom. A ti ćeš u miru otići k svojim praočevima i bit ćeš sahranjen u dubokoj starosti. A oni će se u 4. naraštaju vratiti ovamo, jer prestupi Amoreja još nisu prevršili meru. Kad je sunce zašlo i pala gusta tama, pojavila se peć koja se dimila i plamen ognja koji je prošao između isečenih delova. Tog dana Gospod je sklopio savez s Avramom rekavši, tvom potomstvu daću ovu zemlju od reke Egipatske pa do velike reke Eufrat. Keneje, Kenezeje, Kedmoneje, Heteje, Ferezeje, Refaime, Amoreje, Hanance, Gergeseje i Jevuseje.